pored redovnih tačaka i tema koje razrađujemo u martu, danas se na dnevnom redu našlo nekoliko zaista važnih tema. Pomenuli ste rebalans, 465 miliona koje sada opredeljujemo za realizaciju veoma važnih projekata, pre svega u infrastrukturi za nas. Međutim, tu je plan kapitalnih investicija koji je nekako bio logički sled iza te teme. Taj plan kapitalnih investicija zaista u narednim godinama će biti dinamički dokument koji mi jednostavno listamo potrebe, međutim nećemo zaboraviti na ono što običan život donosi svakog dana, svakog meseca i svake godine i mi ćemo taj plan kapitalnih investicija obogaćivati novim stvarima koje realizujemo. Ono što je za mene isto veoma važno, to je program mera podrške u poljoprivredi gde imamo jedan novi fond za pomoć u razvoju ruralnog turizma. To je nešto gde grad Pirot prednjači u odnosu na sve lokalne samouprave u Srbiji, to je nešto što će promeniti lice sela u narednom periodu, a pre svega mislim na staroplaninska sela i sela u kanjonu reke Jerne. Ono što je za mene takođe veoma važno jeste javno-privatno partnerstvo u prevozu u gradskim i prigradskim linijama gde ćemo konačno dovesti red u tu delatnost sa određenim autobusima, naravno odabranim privatnim partnerom, povećat ćemo kvalitet usluga prevoza u Pirotu, a nadam se i određenim uštedama po tom ugovoru. Ono ostalo što je, to su neke teme koje svakog marta mi obrađujemo, ustanove kulture su dale svoje izveštaje i ja se zaista nadam da ćemo i u kulturi, a uz pomoć plana kapitalnih investicija, kada govorim i o sanaciji doma vojske, otvaranju male scene sajanskog prostora, nakon infrastrukture u kulturi gde nam pomaže država, koji se ovog puta zaista zahvaljujem, mi raditi na programima koji će doneti novu neku vrednost i naravno bolji život ljudi.